sa gostom, ali pre toga, onako, nikako da prestanemo da analiziramo jedan poziv, to je ona gospođa koja nam se javila, koja je prijavila jednu strašnu stvar, pa nekako razmišljamo, nekako se uvek kola slome na najslabije. Mislimo na onu spremačicu koja želi da skuva kafu, svakom da donese, svima da učini, da ode po doručak, a zaboravi ono glavno, kesu sa smećem i onu kofu koja zagorčava život pacijentima. E, to ti je baš onako, ono, kalimero nepravda. Nepravda, upravo. Ali, gospođe, sasvim bilo u pravu i drago mi je zbog te komunikacije sa vama, dragi prijatelji, mnogo toga i čujemo, a mnogo toga možemo i ovako da promenimo. Neke velike stvari ne, ali ono što se tiče našeg grada, što se tiče nekih loših navika, nekih momenata i tekako. Da te kažemo da su naši gledalci zapravo naši najbolji reporteri. Tako je, to se zna. Imam gost u studiju i pre nego što ga predstavimo, mada su ga već videli, da kažemo da još jedna vrlo vruća i aktuelna tema, tema koju mnoge zanima, ja znam da mnogi nešto žele i da pitaju sada, je upis u srednje škole, pa sekiraju se malo deca, imaju tenziju, ali ja sam neke prijatelje u okruženju i neke rođake pratio poslednjih dana, čini mi se da su oni mnogo više sekirali nego od same dece. Da, to uvek tako bude. Da li će da bude prva želja, druga, treća, i svi su me redovno informisali. I na kraju su se svi upisali. I sećam se, kaže, boga mi svi. E, poslednji poziv je bio da me zove brat i kaže, neverovatno, 97 poena, ušli smo na farmaciju. Ušli smo na farmaciju, prva želja, kajem neke, sa srećom. Sa nama, Dragan Gejo, načelnik školske uprave, novi stari, je li tako? Tako je. Ovo za vas nije nepoznanica, mesto prvog čoveka školske uprave, je li tako? Nije, pa da. Vreme se spoji kao da nije ni bilo pauze, ali nisam više načelnik, sad sam rukovodilac. Rukovodilac, je tako. Ćirućemo u penziju, je li tako, vrlo brzo, prethodnika? Nećemo još neko vreme, ali on je dobar saradnik. E, tako. Hajmo sad oko upisa i te groznice, saglasni ste da su roditelji više, bake, deke, cikali od djaka. Pa kao i svaki godin. Kao i svaki godin. Neću oni halabuku pravi. Kakva je situacija, načelniče? Pa, evo ovako. Rukovodioče. Ovako, dakle, u okviru završnog ispita postoje predradnje, to jest plan upisa koji se vrši svake prethodne godine za novu školsku godinu. Tako da je ovaj plan upisa rađen na jesen 2014. godine i to rade ljudi školske uprave sa direktorima škola, kasnije to ide na analizu u ministarstvu, pa onda postoje određeni sastanci, tu se raspravlja i tako dalje i tako dalje. Prati se broj učenika u osnovnim školama, znate da je taj trend opadajući i dalje, nadam se negde do 2018. godine da će se blago zaustaviti i krenuti da se popravlja. Evo, mi smo ove godine imali u bazi ukupno 3475 učenika koji su bili učenici osmog razreda. To je za Niš pričate sad? Tačno, Nišavski okrug. A za ceo okrug? Za ceo okrug pričam, da. Dakle, ali je na završni ispit izašlo 3415 učenika, to je 60 učenika manje. To su oni učenici koji su upućeni na razredni ispit, možda iz zdravstvenih razloga ili na popravni ispit. I jedan mali broj koji nije izašao. Imate informacije, ja kada čujem, prosto znam, nije izašao. Da. Jer postoji neko opravdanje, postoji neka analiza. Evo, baš želim da vam o tome kažem. To me zanima, zašto? Dakle, 60 učenika nije izašao na završni ispit, od toga 30 učenika nije završilo osmi razred. A, da. Oni će, upućeni su na popravne ispite, razredne ispite, i onda moraju prvo da polažu u avgustu popravni ispit, a onda 24. 5. i 6. avgusta pristupaju izradi testova na završnom ispitu i to su naših novih 30 učenika koje svakako očekujemo. 30 učenika imalo pravo da izađu na završni ispit, dakle, a to nisu učinili. Znači, to je 60 učenika, je li tako? I imamo 30 učenika koji su sve završili i uradili završni ispit, ali nisu popunili listu želja. Znači, to vam je 90 učenika. Zašto nisu popunili listu želja? Pa, ili su neki otišli u inostranstvo, ili su bili na porodičnim imanjima i tako dalje, sad su bile berbe, jedno, drugo, treće, pa nam se to desi da oni... Imaju mogućnost da... Pa nemaju mogućnost jednostavno, ali jednostavno je kalendarom predviđeno da postoje iz zdravstvenih razloga prevashodno
dva roka, jer imate decu koja, eto, jednostavno se desi nekad i nesreća, nažalost, slome nogu, ruku ili već neka infektivna bolest ih spreči u tome, i onda je planirano da ta deca polažu i završe svoje školovanje u avgustu tekuće godine. A Dragane, šta je sa ovima koji su položili, a nisu popunili liste želja? Oni moraju nanovo da polažu ili samo da popune liste želja? Ne, samo popunjavaju listu želja, oni su završili svoj deo, je li tako? I to je ta nama najveća nepoznanica. Dakle, 3415 učenika, kao što sam rekao, je pristupilo u završenom ispitu, ali od tog broja ovi nisu, kao što sam već rekao, izašli. Vidite, planom upisa planirano je 3782 mesta. To je negde za 300 i nešto učenika više nego što planirano, imamo učenika. Međutim, ranijih godina je ta praksa bila da se veliki broj dece iz drugih okruga upisuje u atraktivne niške škole. I ove godine su upisalo 300 učenika, ali nam je 200 učenika otišlo u druge okruge. Stoje više. Tako da smo imali minus. Minus od 100, da. Planiranih. Plus onih koliko je bilo. Plus možda i malo više, sam ja lično očekivao da učenika dođe. Zatim, nakon prvog upisnog kruga, raspoređeno je od ovih 3782 mesta, 3225 učenika. Dakle, ostalo nam je 250 mesta nepopunjeno nakon prvog upisnog kruga. I to je onako velika cifra. Ali, ja napominjem, imamo ovih 60 učenika koji tek treba da izađu i to je otprilike 190 mesta. To 8 odeljenja. Onda 10 učenika se upisalo u privatne škole, je li tako? Koliko? 10 učenika. 36 učenika ima status preko broja. To su ona deca koja se upisuju preko zdravstvene komisije iz određenih razloga. Oni imaju i prilagođene testove i nastava im se prilagođava, radi se individualno sa njima. 14 učenika starih od 17 godina i 2 učenika koji su došli iz inostranstva. Njima se nostrifikuju diplome i oni ne polažu završni ispit, već se direktno upisuju u željene škole. U svoju koju žele. Dakle, na kraju imamo 126 neupisanih učenika. Nakon drugog upisnog kruga upisalo se 94 učenika, a 32 učenika se mogu direktno obratiti školama, ne zavise više od nas, ne upućimo ih mi, ne okreće ih onaj bubanj u Centralnoj republičkoj komisiji itd. To vam je sve iz ugla gledanja osnovi škola. Iz ugla gledanja srednje škole situacija je sasvim drugačija. Kako? Evo, sad ćete da čujete. Onih 3782 slobodnih mesta. Centralna baza je rasporedila 3409 učenika. Dakle, 337 ima slobodnih mesta. Dakle, i to vam je 9%. Mi uvijek računamo na 5% da je to podnošljivo do sada, vidjet ćemo kako će... Znači, su li ovo neki nepodnošljivi procenat? Pa, otprilike to treba da se popravi. Ali sad se vraćamo opet na 4 odeljenja koje znamo da ćemo upisati. Znači, tih 10 odeljenja ćemo smanjiti na 6. I kako? Spomenuli smo onih... 60 koji tek treba. Tako je. Pa onda imamo ovu decu koja treba da popune listu želja i od ovih prekobrojnih, je li tako, ćemo napraviti, formirati ukupno ta 4 odeljenja i, međutim, ostaće negde oko 5% slobodnih mesta, to je negde nešto manje od 6 odeljenja. Ali uvek imaju šansu da se deca iz drugih okruga upišu. Kad pogledate na ukupan broj odeljenja, to je mali procenat. Međutim, ministarstvo već duži period insistira da odeljenja budu popunjena, da u odeljenjima u srednjim školama bude 30 učenika. To bi značilo da bi u odeljenjima bilo 28-27 učenika. To je otprilike ta priča. I na kraju mogu da kažem, vezano za ovo što sam izlagao, da su slobodna mesta ostala u srednjim školama, u Nišu i okolini. Škola Mode i Lepote, 79 slobodnih mesta na više smerova. To su muški i ženski frizer, vlasuljar, scenski maskjer, modelar obuće, dizajner odeće itd. Zatim u građanskoj školi Neymar takođe ima slobodnih mesta na niskogradnji, možda neko mesto na visokogradnji. Zatim u tehničkoj školi 15. maj 22 mesta, u građevinskoj 47, u tehničkoj školi 15. maj 22, u trgovinskoj školi odseku za trgovce, to je trogodišnje, 18 mesta i u prehrambeno-hemijskoj školi 15 mesta. To je sve bilo do petka. Možda se stvari već menjaju od jutros. Onda u Svrljigu srednja stručna škola Dušan Trivunac 38 mesta, ekonomska škola u Doljevcu, znači ekonomska škola u Nišu ima 3 izdvojena odeljenja u Doljevcu, 9 mesta, poljoprivredna škola u Aleksincu 22 i tehnička škola u Aleksincu 1 mesto. Ukupno 287 slobodnih mesta ima trenutno.
E, samo slušam to, spisak škola koji je gospodin Gijev čitao i nije mi jasno. Evo, građevinska škola, niskogradnje i silni smerovi. Znamo da su građevinci, radnici preživjeli ova najteža vremena i nekako se izborili za svoj status, pa sada znamo kada pogađaš majstora, ili tako gospodin Geo, on kaže, moja dnevnica je 25 evra minimum. Ako se pogađamo ovako od jutore, to možda ispadne, požuri čovek, ispadne i 50 evra moja dnevnica. Prosta radna snaga, zna se ono, na majstori čovek od 15 do 20 evra, za pločice od 5 do 7 evra kvadrat, a ponovo nema interesovanja, a potrebni su nam dobri radnici i traže se dobri radnici i znam kada moji prijatelji nešto se dogovaraju pa kažu aha, on, ba ne znam, on je mlad, imamo tog i tog majstora koji nije loš, pa sa njim neki šegrt, znači potreba postoji, to je činjenica. Ali tu postoji faktor roditelji. E da, ali kad ćeš i ali sina ili... Koji nekako je tako, teško nekako šalju djecu na te zanatske. Pa došlo su neka druga vremena, nažalost, to treba gledati iz praktičnih razloga, jednostavno, građevinarstvo, mašinska industrija su uvijek imali svoje mesto u ozbiljnim privredama. Nažalost, vi znate kakva je niška privreda i kojim je tokovima sve to išlo, tako da možda iz tih razloga roditelji jesu skeptični prema tim obrazovnim profilima. Građevinska škola zaista ima atraktivne profile, vi imate pejzažnu arhitekturu, onda geodeziju. Ne, ja sam samo nabrojao one druge. Ali nema više tesara, stolara, knaufera, molera, ovih radnika, osnovnih radova itd. Ali nema gde ni da rade. Realno. Pa, znate šta? Znaš šta? Ali mogu privatno živjeti. Dobar radnik privatno. Da, ali ne mogu, treba penzija, treba negde se zaposli, treba nešto, znaš. Jeste, jeste, ali kad govorimo sad o državi Srbije, mi kažemo privatni i državni kapital jesu izjednačeni i živimo u vremenima kapitalizma. Prema tome, to privatne firme više ne pije vodu. Dakle, problem je taj, ono što kaže jedan od razloga, to što pomenula si penzije, što danas možeš dođeš do posla, ali do penzijonog staža i na minimalcu. Boga mi! Znak, pitanje, u pravu si to što kažeš. Dobro, ima tu, nije baš to tako što se tiče ovih obrazovnih profila, to jest budućih zanimanja učenika koje smo spomenuli. Ima za njih uvek posla, evo, kojim slučajem da je ovaj južni tok prošao, ja ne znam kako bi našli te silne varioce. Jednostavno što su deca, nisu više zainteresovane za te smerove, ne znam iz kojih razloga. Vi imate 4 vrste zavarivanja i to je sve jako, jako dobro plaćeno svugde u svetu. I nađe se posao. Nađe se posao. Ja, ne samo da stalno. Znate, ako je i firma jaka koja brine, ona može i da bude modul firma, da sezonski angažuje ljude i tako dalje. Oni zarade mnogo više u sezoni i kad to svedete na prosječnu platu, opet je to sasvim zadovoljavajući za jedan pristojan život. Dakle, postoje i takve firme koje na taj način razmišljaju. Novim zakonom osnovnog sistema se razmišlja i predlaže u stvari kroz taj nacrt koji je sad održane su 4 sednice, 4 sastanka u tome su učestvovali sindikati. Spominje se tamo, ja ga onako zovem učeničko preduzetništvo, ali to će biti mnogo ozbiljnije od toga. To su već i javno-privatne svojine i tako dalje. Moći će škole da imaju prilike svoje partnere i tako dalje i tako dalje. Što i jeste u korak sa vremenom. Ne možemo mi da čekamo sad. Ta deca moraju da imaju praksu, stručnu praksu koja je adekvatna, kvalitetna, gde će oni stvarno na licu mesta da to uče. Pa kad se to bude desilo, verovatno će i roditelji da promene mišljenje. Jer odnos četvorogodišnjeg i trogodišnjeg treba da bude 2:1, a on nije takav kod nas, nažalost. Imamo vrlo malo tih trogodišnjih odeljenja, zašto sam se ja ranije zalagao od 2004. do 2009. godine, u tom periodu, smo taj plan upisa malo drugačije gledali, sarađivali sa privrednom komerom, privrednim subjektima, pravili mikro i makro planove, otprilike koliko bi to moglo da izdrži, morate da pratite i nove tehnologije, trendove, sve to je jako, jako bitno da bi taj plan upisa uspeo i imao dobar odjek. Evo, iznenadilo me malo škola mode i lepote, znam da škola ima, ajde kažemo, niz manifestacija, niz stvari, ajde kažemo, jaku kampanju, marketing oko toga. Interesantne smerove, oni imaju onako potrebi da smerove. Međutim, ispostavilo se da nema interesovanja. Baš sam, onako, ažurni su i baš rade dosta na promociji škole. Inače, šta vam ovi podaci govore? Treba se zabrinemo. Nešto mi tu govori da to nije realno. Eto, upravo ovo što smo
razgovarali o tome. Onda mnogo je tih odeljenja koje se dupliraju i tako dalje u nekih škola. U kom smislu se dupliraju? Smerovi mislite da su slični? Pa da, treba možda razmišljati o jednoj čvrstoj, ispravnoj, pravilnoj reorganizaciji, onako i po dubini i po širini, vertikalno i horizontalno sve to razmotriti i to treba da rade profesionalci, svakako privrednici, zajedno sa prosvetom i tako dalje. To je onako moje mišljenje, ne mora da ga drugi dele sa mnom, ali jednostavno se to pokazalo kao svrsishodno i u to vreme smo mi imali mnogo manji broj slobodnih mesta, ali je bilo i više učenika, moram da kažem. Da, koliko nesti. Manje dece. Ja znam da smo iznosili strašne podatke, baš sa Ćirom smo više puta govorili o tome koliko je samo manje dece, samo i koliko ono za period od 4-5 godina imaćemo jedno, dva, tri odeljenja manje, već se osjeća to. Pa morat će mreža škola. Jel nam preću ukidanje odeljenja, Dragane? Pa znate šta, planirana je da se ta mreža škola revidira, zakon će vrlo brzo to pokazati, nadam se, i morat ćemo svi zajedno da budemo realni. Jednostavno da vidimo koliko dece, toliko i odeljenja. Što reče, malo pre čuo sam gospodina Jerkana u hodniku dok sam čekao da uđem u ga studiju. Spomenuo je baš i lepo rekao da nastavnik tamo u školi ima normu koliko ima učenika, koliko odeljenja, koliko njegovih časova. Eto i plate na kraju krajeva. Jednostavno, nismo u situaciji da budemo komotni, moramo da zbijemo malo redove, da malo razmislimo o svemu i da to ozbiljno uradimo, da to traje deseta godina, da imamo... I kusto rekao ste da se rađujete sa privredom. Pa, se dogovaramo sa njima. Da, ali da, htela sam da pitam nešto. Postojala neka inicijativa da se krene sa nekom idejom ka Ministarstvu prosvete, da se dozvoli Jugu Srbije da upisuje manje dece po odeljenjima kako bi se spasile škole, kako bi se spasili prosvetni radnici. Da li je tako nešto moguće uraditi zapravo? Da li je moguće da se donese jedan zakon ili da se donese jedan propis za ovaj deo zemlje koji će biti recimo različit odnosno na sebe? Zaista deca odlaze odavde. Nema dece, nema... Ma oni odlaze kasnije, kad završe te srednje stručne škole, pogotovo su sad interesantne. Ali se i ne rađaju, manje se rađaju. Medicinske škole su interesantne za zapad, tako da oni nalaze uhljebljenje i dobar posao očigledno u zemljama Evropske unije i zapadne Evrope. Evo u novije vreme Norveška, Nemačka i tako dalje. I oni se dobro snalaze. Naša deca i naši ljudi uopšte kad odu na zapad se pokažu kao dobri radnici, pouzdani i to se ceni. To se vrlo ceni. Na kraju kraja vidite se malo ko otuda vrati. E sad, mi trebamo da imamo jednu borbu, da ovde obezbedimo kvalitetno školovanje, brzo zaposlenje, da se mladi zapošljavaju, da ne gube nadu, a mi smo na ovakav način, razmišljajući, nekako zatvorili ulaze za mlade ljude. I jednostavno, stalno ti tehnološki viškovi, a nikako da... S druge strane, opet i fakulteti ponekad planiraju... Veći broj nego koji je realno. Da, znate, i to nije u redu i sve to treba da ima jednu meru određenu. Prilikom su se na mene naljutili pre 6-7 godina kad sam ja rekao da neki fakulteti konkretno treba da smanje broj studenata. Jednostavno nema smisla, jer nikad kraja. Jer neki ima tržištu rada, ne znam koji. Znamo koji su to fakulteti. Ali sve to treba da radi Ministarstvo prosvete, država, ukupno, Republika Srbija i da to je sistem spojenih sudova, shvatate. Nego cilim, nisu ta deca i Zajčara zajčarska deca. Ona mogu očas da budu i Niška i Beogradska, ali da ih uzme neko sa zapada. Ali postoji mogućnost da se ta neka inicijativa uputi, da se recimo smanji broj đaka u odeljenju u ugroženim ovde područjima? Nisam siguran u ovom trenutku. Jednostavno vidite da se borimo i za budžet i da stvarno ta sredstva se nadlivaju, da se štedi i tako dalje. Mi smo od 2005. na 2006. godinu uradili jednu, bar školsku upravu Niš, uradili jednu dobru racionalizaciju. Dakle, dobili su ljudi otpremnine, ugasili smo tu u Nišu 300 mesta da se niko nije primio i na taj način smo za jedan period smirili situaciju. A to što je država dala im se već počelo da isplaćuje za 9 meseci. Dakle, njihove otpremnine, ako izračunate njihove bruto plate itd. i to sve koliko je koštalo, to je, ali smo istovremeno opteretili penzioni sistem, razumete? Znači, morate da razmišljate jednostavno da imate jedno težište i da se to sve ukupno dobro izračuna. To se zaista moraju da urade stručnjaci, to ne može da se uradi preko noći, ali evo, ta školska godina sledeća je pred nama, pa možda treba da krenemo da razmišljamo i planiramo. Znamo koliko prosvetnih radnika više u ovom momentu, koliko nema?
Pa nije ih bilo puno. Prošle godine kad smo krenuli, imali smo strašnu cifru, negde, baš sam skoro sa Jovanovićem razgovarao, negde oko 700 ljudi. A onda je to, međutim, to nisu cele norme, nego delimično. Fali, nedostaje čas, dva, pet i tako dalje. Ali onda smo tim dobrim radom, da kažem, naročito je školska uprava tu imala dosta udela, uspeli da to svedemo na 200 ljudi u tri okruga kojima fali, imaju nedostajuću normu. Eto, i sad će ministarstvo verovatno da pripremi jedan paket mera od jeseni, to očekujemo svakog dana, da se desi nove pravilnike i tako dalje i da vidimo šta ćemo i kako ćemo, ali smo se mi uvek, kažem, borili da to bude čisto, transparentno, kao što je i bilo do sad, jednostavno onako kako bude propisano pravilnikom, tako ćemo da radimo i tu nema odstupanja. Biće još razloga da se viđemo ovde u studiju, da nastavimo priču i onoj kampanji kako racionalnije i realnije, očigledno realnije se gledavamo i budućnosti i, ajde kažemo, projektujemo broj studenata na fakultetima i u školama i da zaista dobijemo realnu sliku i da se borimo za natalitet već sada. Već sada i već koliko juče da bismo malo drugačije, ružičastije posmatrali ta odeljenja koja... I da bismo opstali na kraju kraja. Da bismo opstali. Statistika je poražavajuća više nego. Kaže ko reče gospodin Geo, sistem spojenih sudova, sve je to uzročno-posledično vezano. Tako je. Hvala vam na gostovanju. Hvala, puno što je radu. Olja, šta ćete sada gledamo? Reklame. Ponovo reklamu. Moramo, šta da radimo. Eto, dobro, spremio sam za kafe, takođe neke zanimljive priče, pa ćemo neke priče i tamo da gledamo. Da. Ajde, tako.